Nikola, koliko smo ugroženi i da li su nadležne službe spremne za ovaj talas koji dolazi? Živana, nadležni kažu, nadaju se najboljem scenariju, ali i takođe da su spremni za onaj najgori. Spremno je ljudstvo, spremna je oprema, spremne su praktično sve službe koje bi trebalo da pomognu da ovaj veliki vodeni talas prođe kroz našu zemlju bez neke velike štete. Ovog jutra taj vodeni talas ušao je u Srbiju i to kroz Bezdan. Već je tokom jutra proglašena redovna mera odbrane od poplava. U narednim danima procene su da bi moglo da bude dođe i do proglašenja vanrednih mera odbrane od poplave. Međutim, taj vrh vodenog talasa trebalo bi da se smanjuje dok bude prolazio kroz Vojvodinu, da bi već kod Novog Sada u narednim danima trebao da bude u nivou redovnih mera odbrane od poplava. Ista takva situacija očekuje se i u svim ostalim gradovima uz tok Dunava. Nadležni kažu da čitav taj vodeni talas treba da prođe kroz našu zemlju u narednih 8 dana, da će 8 dana svi biti na oprezu, da 8 dana treba da brinemo, ali i da se nadaju da nećemo imati onaj scenario kakav je viđen u srednjoj Evropi, a samim tim da nećemo imati i veliku štetu. Studio. Za Mirka Đorđevića samo informacija o onome šta se desilo u srednjoj Evropi izaziva nemir, iako je Dunav daleko od njegove imovine. Plaši se da mu voda opet ne poplavi kuću. Nikad se ne zna. Imajući obzir da sam ja lično doživio 3 poplave na ovom području, od kad sam ovde i vidjet ćemo, tu smo, čekamo. Na čekanju i Miroslav Radovan i Aleksandar. Kao deo tima sektora za vanredne operacije prate vodeni talas koji je ovog jutra ušao u Srbiju. Kontrolišu visinu vodostaja, stanje nasipa. Kažu da je broj izlazaka na vodu povećan. Svakodnevno izlazimo na određena mesta gde treba pratiti vodostaj. Informišemo se na sve moguće načine preko javnih preduzeća koje se bave time, ali su nam građani najbitniji informator jer oni daju najsigurnije informacije sa lice mesta. Puna mobilnost svih nadležnih organa očekuje se i u narednim danima. Predrag Marić kaže da u narednih 8 dana za njegovu službu nema opuštanja. Ne očekujem, dakle, scenariju koji smo imali prilike da vidimo u Nemačkoj, Češkoj i Austriji, ali to nikako za nas ne znači u narednih 10 dana opuštanje. Prosto treba ispratiti taj poplavni talas i ako to bude urađeno na način kako smo zamislili, bit će sve u redu. Na Bezdanu je već proglašena redovna odbrana od poplava, a očekuje se da će u vrhu talasa za nekoliko dana biti proglašena i vanredna. Pretpostavljam da će biti nešto više od granice vanredne odbrane od poplava i kako ide prema Novom Sadu, on bi bio sve niži, tako da bi kod Novog Sada, mi imamo prognozu za narednih 4 dana, da bi kod Novog Sada vodostaj stigao do 500, što znači već pola metra u redovnoj odbrani od poplava. Mislim da ne bi stigao ni blizu vanredne odbrane. I dok se u junu suočavamo sa eventualnim poplavama, već se misli i na nove izazove. Na velike temperature i moguće požare. Prošle godine bilo ih je 20, a za sobom su ostavili pustoš i milionske štete. Zato i jeste ponovo istaknut značaj preventivnog delovanja, ali i uvežbanosti svih kako bi štete na kraju ipak bile manje.